budem zap. A dobar je bre Uroša, mnogo dobru dušu ima. Ja njega gledam kao Pekija Tijaninog. Znaš da mi sad žao ovo, što bi na primjer, evo Nenad. Svako ko voli moju čerku, Nenad Miljanu, Peki Tijanu, Nikola Anu, ali ne da ih vole, ni bebica Miljanu. Tijana srednja moja čerka, momka ima, on je osuđen sad na 15 godina, zabavljali se 3,5 godine. Razumeš? A on bi svet dao za nju, ceo svet. I sad ja pravim makarone, rekao za Nenada, pa mi Tijana u glavi, rekao, umjesto Peki ja ću dam zvezdanu. Pa rekao, kome podsjeća na Nikolu Aninog? A Nikola 20 godina ima, rekao nema ga, nema. Rekao idem da nosim Nenadu i Zvezdanu. Dugo traje reality, vidjet će se ko je dobar, do kraja. Prema meni jeste, verujem. Dobro, neko. Stvarno je i pažljiv i dobar, nemam reći da ti kažem. Uvijek mi nekako priđe milo, dobronamerno. Svima, ne tebi. I to sam primetila svima. Pa to nije baš normalno. To mu je matora, ne, pa prva. Ne, sad ću ti kažem, ljudi koji su dugo godina bili u zatvoru, oni gledaju sad, ne, i gledaju da se što bolje, razumeš? Pokažu. Ne da samo da se pokažu i da se, ne zbog realitija, nego uopšte kad izađu prema ljudima. Što, da okaju greh? Pa ne znam da ti kažem, i jedno i drugo i kod Pekija to i kod njega u afektu se desi. Dobro, ali ne stiču diplomu socijalnog radnika i psihologa i pedagoga u zatvoru. Znam, ali nekako nadomeste tu grešku, razumeš, što su životno uradili, pa onda pokušavaju da budu što bolji prema ljudima jednostavno i tamo se promene i shvate neke stvari, da ti kažem. Nadam se da grešim. Meni na svom ličnom primjeru nisam to doživio, ali nadam se da ćete svi vi doživjeti. I si odpratio. Sad ideš da je se čekaš otprilike. To je kad završi. Ali najjače kući kad kaže, ajde da me staviš da spavam. Da. Ne da namestim krevet. Ne deji se da popije, ne. Ne.